Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Stvarnost je stvarnija ako i dodaš nestvarnog. Poštovani gledaoci, evo nas u petoj sezoni, posle kraće letnje pauze, ponovo smo zajedno. U ovoj emisiji govorit ćemo o najstarijoj sportskoj disciplini rvanju, slikarstvu, saznati sve o kanabisu i uživati u dobroj muzici. Čovjekovu prirodu mogu izmeniti samo novac i žene. Želim vam dobrodošlicu na naše novo druženje. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Bend za vaša veselja. Rvanje jača snagu i psihu. Slikar i pesnik. Upotreba kanabisa u medicinske svrhe. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Poštovani gledalci, muzikom započinjemo naše druženje. Moj vaš gost, Vukašin Stojnić i Misterija Band. Vukašine, dobro mi došao. Bolje vas našao. Misterija, niste mogli da smislite naziv. U stvari, smišljali ste, pa eto, ispada. Misterija, da, misterija na kraju. Iz Batajnice mi dolazite, odnosno kombinovano je. Ti si Batajnica. Tako, ja i još jedan kolega iz Batajnice, drugi, treći zapravo iz Novih Banovaca. Dagan Mač. Ili sada kreće sezona? Krenula ili je sezona. Bilo pauze? Ima li uopšte ne. Tih? Nema. Malo oko nove godine bude. Od nove godine do februara. Kažu da je kada je post, da onda nema tako snaga. Ima sad punoleštva dosta ovih. Dobro, kad nema posta, onda je tu punoleštvo, pa se to nekako no. dopunjuje. A gde nastupate? Gde možemo da vas slušamo, gledamo? To su uglavnom privatne svirke? Da. Samo radimo to. Sve vrste proslava. Od svadbi, krštenja, rođenja, punoleštava, znači od Zemuna, Beograd, do Novog Sada, budem su. Kada je repertoar u pitanju, jel moraš svaki put da se pripremiš, u stvari ti ne znaš da te moram, čeka? Ne, moram, pošto radimo već dugo ono, na ovom reonu, a zna se ovdje ima ljudi sa svih strana, niže u Oslavi, tako da sviramo od zabavnih, sremačkih, krajiških, šumadija. Znaju ljudi šta mi sve možemo. Znaš li koliko znaš pesama? Ne, znam dosta stvarno. Dobro, sad, iako se nešto zaboravi, tu je telefon, tu je... Naravno. Snađeš se, moraš da se snađeš. Da, naravno. Rekao smo, to su uglavnom privatne svirke. Gledalci mogu da pozvete vašu Facebook stranicu, da se raspitaju, mene, pozovu vas. Kod mene, da. Da vas angažuju. Da. Kad ste slobodni? Do godine? Imam slobodni terminal. Kako je bilo prošle godine, sad je baš puno. Jer se svira ali, i peva i radnim danom ili... Ima sad i radnim danom, da. Znači nije samo petak, subota, nedelja, nego nekad je i usred nedelje. Tako je. Dobro, da mi pozovemo Dragana i Miodraga, tvoje drugare klavijaturiste, da nam se pridruže, pa da Misterija krene. Važi. Ko pod prozor dolazi da ti zasvira. Jesu dunje procvale, djenjo se da popija. Da je srcu da te vidi pa da zaigra.
sudu nje procale, njen Josevdah popija, da je srcu da te vidi, pa da zaigra. Kako želim, noć nas da te milujem. Kako želim, kako želim, tebi da se radujem. Ej, kad bi znala, samo kad bi znala. Ej, kad bi znala, samo kad bi znala. Lažu, lažu, lažu da vreme leči sve. Moje rane bole, bole kao pre. Lažu, lažu, lažu da vreme leči se. Moje rane bole, bole kao pre. Nadam se, poštovani gledalci, da ste uživali u repertoar Misterija benda. To je nešto što vi inače volite da svirate, pevate, odnosno ti da sviraš i pevaš. To što nam traži, to moramo da radimo najviše. Je li ima dueta kada je koleginica ima, u pitanju, naravno, dogovarate dueta, se? Naravno. Dobro, šta da kažemo gledaocima, nego da uživaju uz vaše pesme. Naravno. Jer se može očekuje neka pesma, jeste planirali nešto? Za sad još ništa. Vidjet ćemo. Sve je to danas razmišljali skupo, smo malo, pa i skupo, pesma i spot. I... Ali imamo ovako dovoljno posla, pa nema potrebe. Dobro, ali obično bendovi planiraju da, recimo, imaju svoju pesmu i da planiraju, se pojave za svojom pesmom. Nismo još planirali ništa. Bukašine, hvala ti lepo što si bio moj gost. Hvala. Želim vam puno uspeha. Nadam se da ćete imati dosta posla. Nadam se. Dobri ste, lepo pevate i svirate. Hvala. Sve najbolje i čujemo se. Hvala lepo. Pameti, ma neko bi da volim, neko bi da ljubim, daj to budi ti. Dođe mi da kažem zbogom pameti, ma neko bi da volim, neko bi da ljubim, daj to budi ti. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Uzimo sam uvek sve što je za mene, živeo sam život i ljubio žene. Uzimo sam uvek sve što je za mene, živeo sam život i ljubio žene. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi dao pomalo. Nek nekaj nije mi žao, jednoj ženi daću sve što je ostalo. Srce moje dobro nisi stalo, svakoj sam te ženi davao pomalo. Nek nekaj nije mi žao, jednoj ženi daću sve što je ostalo. Majko moja stara, niko ne zna, majko moja stara, koliko su ove ruke prebrojale para, koliko su ove ruke prebrojale para. 90% mi uzela kafana, a ostali 10 trošimo vi dana. 90% mi uzela kafana, a ostali 10% trošimo vi dana.
Pozdravljam puno slušalci i gledalce radio televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, u narednim minutima o sportu. Rvanje je naš najstariji i najtrofejniji olimpijski sport. Moj vaš gost, predsjednik Rvačkog kluba Radnički, član izvršnog odbora Rvačkog saveza Srbije, sudija, magistar sporta na DIF-u, Mladen Kecman. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Uskoro ćete biti i doktor. Za 20 dana, ja sam sve završeno, čekamo samo da zakažemo termini, treći po redu doktor nauka u Rvačkom sportu. Bravo, Mladine, svaka čast. Ali za sve to zasluži jedan deo i zalaganje u sportu. Pa znate šta, sport mi je dao sve i to što sam uspešan, da kažemo, privrednik ili biznismen, proteklo je iz sporta, jer da nije bilo sporta, gde se jača i taj karakter i taj duh, sigurno ne bismo mogli ni u drugim poljima da se dokažemo. To je ono što ja kažem i svojim polenima i svojim takmičarima, da koliko god da ste kvalitetni, idete u školu, kakav god da ste uspešni u školi, ako i studirate, ako ne bavite barem sportom rekreativno, niste kompletna ličnost. Isto tako je vrhunski sportista koji može bude nosilac svetskih i evropskih odličija, ukoliko se ne edukuje i ne završava neku školu ili, da kažem, malo viši razred škole, za mene nije kompletna ličnost. I to je način na koji mi usmeravamo decu i kako ih edukujemo. Ne samo u sportu, rekao bih. Naravno, u životu. Osam godina ste bili reprezentativac. Jeste. Ja sam završio srednju školu sportsku, što je jako interesantno. Malo ljudi to zna u Sofiji. To je prva sportska škola koja... Kod nas je nije bilo, ili tako? Nije postojalo. Kod nas onda imao sam sreće da sam završio tu srednju sportsku školu koja je bila centralna, jedna od najboljih sportskih škola u tom delu Evrope, jer imali smo jako naporan život tamo da biste postali vrhunski sportista. Ustajanje je bilo u 7, od 8 do pola 11 je 4 sata u školu, od 11 do 1 prvi trening, od 1 do 2 ručak, od 2 do 4 drugi deo škole, od 5 do 7 drugi trening, od 7 do 8 večera, to je gore nego u koncentracionom logoru bilo. Mislim da sad ne bi mogo da izdržim više taj tempo, ali u tim godinama ništa vam nije teško. Da se dotaknemo i zlatne medalje, Davor je osvojio zlatnu medalju. Jeste, Davor Štefanek ispisao novu istoriju rvanja, ne samo u Srbiji, nego i u kompletnoj istoriji, da kažem, u srpskog sporta, gde vežem i Srbiju, i Crnu Goru, i Staru Jugoslaviju. Mi nismo imali takmičara koji je uspeo da bude i prvak sveta i olimpijski pobednik. Kad uzmete u obzir da je preko 166 sportskih nacija se bavi rvanjem, a da kažemo da u preko 40 zemalja otišla olimpijska medalja, onda možete da vidite koliko je rasprostranjeno i koja je konkurencija u tom sportu. Za Davora sam još pre 5 godina rekao da je jedan od tri najbolja rvača poslednjih 30 godina u svetu. Ne mislim po rezultatima, imamo tu višestrukih olimpijskih pobednika, imamo mi višestrukih prvaka sveta. Međutim, stil borbe, način, sve ono što krasi njega kao rvača, on je stvarno jedinstven primjer u svetu. I kažem da je jedan od tri najbolja rvača u svim kategorijama zadnjih 30 godina. Dobro, tu je i njegov drugar Nemeš, duša on nije osvojio. Za dlak mu je iz makra nagrada. Pa znate šta, to je ta sportska sreća, kako je Davor u finalu pobedio, tako je Nemeš u osmini finale izgubio i posle u repasažu. Tako da, ali na Nemeša trebamo, na Viktora treba da računamo 2020. u Tokiju, tada će biti u punoj snazi, ali nemojte da zaboravite da on vice šampion Evrope. Znate šta znači biti vice šampion Evrope? To je nešto nedostižno za mnoge vrhunske sportiste. Do Tokija 2020. očekuje nas 4 evropska i 3 svetska takmičenja, nadamo se tu nekoj medalji. Jeste, zgusnuti raspored. Mi smo, država Srbije veliki napor uložila u motivisanje, da kažemo, manjih trofejnih sportova. Ne mogu kažem malih, zato što smo mi veliki sport, ali da kažemo nepopularnijih medijskih sportova. To nacionalno priznanje, nacionalna nagrada je jedan od velikih faktora koji je uticao i moram reći da država mnogo stala iza Rvačkog saveza Srbije kao grad. I grad i lokalna samouprava su takođe učinili dosta da se uradi na popularizaciji tih sportova. Ono što je jako važno takođe je da napomenemo da sva sredstva koje su uložene u rvanje su iz budžeta. Tako da ne možemo sve što smo radili, sve što smo postigli uz pomoć države. Imali i mladih nada, dece koja...
treniraju urvanje? Pa ima, sale su nam pune, mi tek očekujemo za posle ove olimpijske medalje, očekujemo još veću najezdu, iz tog razloga sam i doneo dva, tri flajera koje oslikavaju najbliže gde biste mogli da uputite decu, a kad uzmem obzir da je rvanje najtrofejniji i jedan od najstarijih olimpijskih sportova u Srbiji i kad uzmemo da je rvanje jedan od najbazičnijih sportova, zašto najbazičniji? Zato što razvija sve morfofunkcionalne sposobnosti ljudskog organizma. Da biste bili uspešan rvač i vrhunski sportista u rvanju, morate da imate elemente svih drugih sportova, sublimirano u jednu i tako samo možete da postanete. Naprimer, morate da budete eksploziv kao kakav čudar, morate budete jak kao dizač stegova, morate budete elastičan kao gimnastičar, morate imati inteligenciju šahiste da biste u svakom trenutku mogli da smislite pokret ili kontru od nekog pokreta. Sublimirajući sve to u jednu osobu, vi samo možete postanete vrhunski rvač. Zato i tu decu, ako već troše vreme, ako već nešto treniraju, vrlo je važno da treniraju ih kvalitetno. Zato što naši treneri su svi treneri edukovani, sa licencama, potkovani školom, imaju diplome iza sebe i oni rade u školama. Jeli greška je kada kažu da treba najbolji trener da radi sa prvom ekipom? Ne, najbolji trener treba da radi sa podmlatkom. Jer je tu najveći problem, gde mogu da se dese povrede, gde mogu da se dese da deca, da kažemo, nepravilno se razvijaju i rade. Zato smo mi bacili akcenat na najbolje trenere da rade sa najmlađim. A to da je rvanje, da kažemo, možda grob sport, to nije tačno, to je jedna veština, to je, znate šta, kad vas baci neko i kad urodite kolut napred, to vam je kao da ste u krevetu, pa to svako dete radi pred spavanje u krevetu, nema povreda, ništa više nego u bilo kom drugom sportu. Tako da, eto, iz tog razloga sam doveo, ovde vam prezentujem tri rvačka kluba. Rvački klub Etna, to je u hali sportova na Novom Beogradu. To je rvački klub Radnički, koji sa najdužom tradicijom, odakle ja potičem, na Crvenom krstu. I tu je još jedna škola na Banjici, u sportskom centru Voždovac na Banjici. Tako da, takođe, pored ovih klubova postoji još jedno 5-6 klubova. Pričamo sad o lokalitetu, jer gde je najbliže gde možemo decu da pošaljamo. To je rvački klub Crvena zvezda, to je rvački klub Dorćolu na Starom gradu, rvački klub Partizan, i to je ono što ovaj lokalitet pruža, i mislim da stvarno svi kvalitetno jednako. Kakve su sale, objekti? Tu je onaj problem sljedeći, gde su kod objekata najviše da kažemo imamo problema, jer ne postoji profesionalna rvačka sala, iako smo najtrofejniji srpski sport. Na tome ćemo morati da poradimo. Jer znate šta, zamislite da vi postavljate i skidate strunjaču svaki trening, to nije baš idealno, ali se staramo i nadam se da ćemo uskoro rešiti te probleme. Jako je težak put, istrpljujući do bilo koje medalje, prvo, drugo ili treće mesto. Pa znate šta, kad uzmete u obzir da moji takmičari, naravno i rvačici, treniraju 9 puta nedeljno, ali kada uzmete u obzir da je najslabiji trening rvački teži od najjačeg treninga nekih, da kažemo, kolektivnih sportova, onda možete da shvatite zašto smo toliko uspešni i važimo za najteži sport. Kad ukucite na Google najteži sport na svetu, izaći će vam rvanje. Tako da, zato smo možda i napravili ovo što ste pominjali, neku medijsku pauzu, jer mi kao individualci smo mislili da ukoliko uradimo nešto kvalitetno, a to ne prezentujemo, da to drugi treba da primete. Naprotiv, ja mislim da sam učinio pravu stvar što smo napravili ovu medijsku, i naravno i ovo gostovanje, zahvaljujem vam se na tome. Vidi se da ste ozbiljan novinar i da ste se jako lepo pripremili, da ste pogledali neke moje emisije od ranije i da imate stvarno pripremljen razgovor i da poznajete materiju, iako sam siguran da niste samo sportski novinar, da je to nešto novo i za vas, ali ja sam vam zahvalan ovim putem. A ono što hoću da kažem, to je da moramo da tu decu okupimo i tim kvalitetnim načinom i teškim trudom da oni postignu. Znate šta, sve što se lako dobije u životu nije na ceni. Znači, a svaki trud na kraju se isplati, i to višestoko. Možete i sigurno iz svog života i drugih primjera, koliko god da ste u nešto ulagali energiju i zašto ste se trudili, možda vam tog trenutka nije donelo rezultat, ali kasnije u budućnosti se to mnogo više isplati i na kraju se to eksploatiše. Ja učim svoje, da kažemo,
ovaj, učenike ili sportiste ili kako god da, da ih nazovete, kažem im uložite, možda ovog trenutka nećete imati stipendiju, možda ovog trenutka nećete to materializovati, ali će vam se kasnije ta energija i to što ste uložili ojačate karakter, psihu, to vratit će vam se možda kroz privatan biznis, vratit će vam se možda kroz poznanstvo nekih ljudi u sportu što ste imali, tako da svaki trud se isplati na kraju. Zanimljivo je kako se spremaju sa... kako treniraju na trunjači glavom okrenutom ka dole i nogama. Znate šta, to ono što sam, pa to ono što sam pominjao, znači vi mora budete i odličan gimnastičar da biste bili rvač. Moja supruga kad se udala za mene, videla je onako da sam krupan i uopšte mogla da pretpostavi da ja mogu neke stvari da uradim koje ne idu uz moju kilažu i moje ovaj, moje gabarite, onda kad sam uradio nije verovala. Tako da... To je neka motorika se dobije tom vežbom. Naravno, pa morate budete i eksplozivni, elastični i motorični za to. Tako da ovaj, jako su naporni treninzi, ali ono, za decu su i važni. Kod nas ne mogu dođu deca i da se zezaju, da stoje sa strane. Ili treniraju i bave se sportom, ili ovaj, kod nas otpadaju. Ne ostaju sportisti koji, da kažemo, su polovični. Tako da, ovaj, ako već deca troše vreme, ako već žele nešto da treniraju, svaki sport je dobar, ali isto tako i svaka škola dobra. Zato da usmerite decu na pravu, u pravu stvari, neka treniraju ono najbolje. Pri kraju smo druženje, ali moram da, eto, kažem da ste napisali nekoliko knjiga. Jesam, eto, u mom razvoju nekom sam napisao i monografiju 90 godina Rvačkog kluba. Ovaj, ta knjiga je izašla pre 2 godine. Jako je zanimljivo, ima jako zanimljivih podataka od svih članova Rvačkog kluba Radnički, pa do nekih anegdota, jer u tom periodu su plenili i ljudi sa druge strane ulice koji su opet, da kažemo, na neki način dali doprinos sportu, od Čitakovića, Ljube Zemunca, pa kasnije Momira Kecmana, mene, Kasuma, Gorana Ilića, Prvoslava, svi se nalazi sa nekim anegdotama u toj knjizi. Također sam vam pripremio jednu knjigu, Pripremna je osnovna škola rvanja, ukoliko se javi neki gledalac, da eto, možemo i da podelimo, ne bili možda ovaj, kako se zove, mogu da pročite da nauči. Također sam spremio i jednu lepu majčicu Rvačkog kluba, ovako do okrame. Nadam se da će biti neko dete sa radošću da nosi. I poseban jedan ranac koji, kako se zove, je sa kvalifikacije za olimpijadu koju smo mi, Rvački savez Srbije, organizovali u Zrenjaninu. To su bile upravo kvalifikacije gde su Nemeš, Fris i Štefanik uzeli normu za kvalifikaciju za olimpijadu i odavde je krenula ta olimpijska medalja. Hvala što ste bili moj gost, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Dođite mi opet sa nekim lepim vestima i poruka mladoj deci da i gledalcima koji hoće da treniraju da dođu do Beograda. Prvo bi poruku uputio ne deci nego roditeljima, jer roditelji su ti koji usmeravaju svoju decu i do njih je 90% ove pokretanja i uspeha dece zavisi 90% od roditelja. Tako da ja apelujem na roditelje, da roditelji odrede, da deca sa 10 ili 12 godina ne mogu da znaju šta je najbolje za njih, ovaj, ali sigurno sam da ono jedno dete koje dođe i veže ostane tu do kraja života je vezan za studenčad. Hvala lepo. Hvala vam. Ja sam Zdenka Iker, bavim se pirografijom i gledajte emisiju U ritmu pazova. O slikarstvu, poštovani gledalci, u narednim minutima vidite jednu lepu sliku, ima ih još, Borislav Prohtić, slikar iz Golubinaca. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Kako ste? Pa, ne žalim se. Jeste ostavili kod kuće neku sliku možda? Pa jesam, ostavio sam neke koje su malo... Šta slikate, slabi. Šta trenutno radite? Pa trenutno radimo jedan pejzaž. Tako da radimo i naravno i portrete razno raznim tehnikama. Ovo je samo deo onoga? Naravno, samo deo. Delić. Koliko toga imate kod kuće? Pa imam, da kažem, dva atelja, jednu svaštaru koja je u mojoj kući, ja kod dede na tavanu imam jedan baš fin atelje sa severnim svetlom. Evo, rekao smo, to je priroda, to su životinje, portreti, lisice, konji. Volite životinje? Naravno. Jedan lav, recimo, na fejsu. tako je. Pa upravo zbog, to i radim upravo da ljude vratim samoj prirodi od koje su jako, jako otišli. Jer su postali veoma izveštačeni. Naravno, što su telefoni primjer pametniji, ljudi su sve malo nepametniji, da se tako izrazim.
Hoćete uspeti u toj svojoj misiji i pokušavate? Nije mi cilj toliko da uspem, već da se borim. A koliko ću da uspem, to je opet... Evo videli ste na početku, to su devojčice ili tako? Kako ste nazvali tu sliku vašu? Pa to su devojčice na moru, eto. Evo se vidimo jednu crnku sa lanetom. To je jedna tako? Indijanka sa lanetom, Indijanka. Da. Indijanci su isto divan, jedan divan narod, mučenički, tako da. Dobro, ovaj pozdrav portret. Za sve Indijance. Ovaj portret isto jedne žene. Jeste, jeste devojka sa nemačkim učarom, tako je. Dobro, ovo je čamac, je li Dunav? Pa nešto iz moje glave. Reka. Nešto reka. Iz moje glave, da. Dobro, ovo dole? Ovo dole je neke ruske klasike koje sam iskopirao. Dobro, ulje na platnu, tako. Šta još volite? Pa grafit, recimo, zatim radim i sa ugljem. Tuš, ne pretjerano mnogo ovih dana, ali mahom ulje, poslednje vreme ulje ipak. Rođeni ste u Zagrebu, živeli ste i u Slavoniji, evo vas u Golubincima. Ko zna gde ćemo dalje, zaista ne znam. Tako je, rođen sam u Zagrebu, samo sam rođen, 2 meseca bio, nešto se iskomplikovalo kod majke, pa sam morao tamo, nisam mogao ovde. Samo ima veze što se tiče sa Zagrebom takve. A Slavonija je divna isto, jedna divan predeo, kao i naravno Srem. Veoma me veže i Slavonija kao i Srem. Učestvovali ste na više kolektivnih samostalnih izložbi? Jesam, imao sam samo jednu samostalnu izložbu u Pećinci, u Domu kulture. Dobro, vreme je za još jednu? Pa nadam se, nešto se ja mnogo ne trudim oko toga. Pa trebali bi. Ali ima dosta toga da se pokaže i da se... Pa ima, da pogledaju. Ima, ali nekako ni nestane brzo. Tako da se pohvalim. Prodate? Pa naravno. Dobro, to je lepo. To je lepo, znači gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, odaberu jednu iz slika ili čak poruče, može i tako? Kako god. Kako. Šta vam je lakše? Da kupe ovu koju ste već naslikali ili onu koju morate da osmislite, da li je to portret ili nešto drugo? Pa svaka slika je sama po sebi izazov. Svaka slika je sama po sebi izazov. Ali da se mi manemo slika, da kažem nešto, pošto je moja još, da kažem, prva ljubav i veća ljubav, poezija. Dobro, lijepo. Tako da ako nije problem da vas počastim, pošto nisam nešto vičan u razgovorima, tako, u studiju, jednom pesmom. Može, izvolite. Hvala vam. Evo ovako. Prvi je dan juna. Gromovi tutnje. Na putu potoci od silne kiše. Da li zbog milosti ili zbog ljutnje nastavlja da pada sve više i više. Da li se to anđeli s đavlima tuku ili je to Perun na Srbe kivan, ne bih da zalazim u Teslinu struku, ali Bog je u svojim delima divan. Najzad je utihnula u 3. strofi, tek u daljini poneki grom promrmlja, preli se kišnica u staroj kofi kao misli sa 100 sumnja. To je to. Lepo, Borislave. Jel vas vole kao slikara ili kao pesnika? Ili vi to kada slikate recitujete ili spojite jedno i drugo? Pa to je jedan divan spoj, tako je. Hoćete nešto objaviti? Imam jednu objavljenu knjigu. Što mi niste donali da pokažemo gledalcima? Pa vidite, nemam ni jednu. Sve ste rasprodali i više poklonio, tako što je. Hvala što ste bili moji gosti. Zahvaljujem, ja imam vama nešto da poklonim, jednu sliku. Kako smo rekli, Indijanka? Indijanka, jedna divna Indijanka. Divna. Krasi vaš dom. Ja volim crnke. Moja gospođa je crnka. Hvala lepo što ste bili moji gosti. Želim vam puno uspeha i nadam se jednoj lepoj izložbi u Sremu, da li u Pazovi, Inđiji, Šidu, Mitrovici, gde god. Zadovoljstvo je moje. Nemojte da ste lenji, nego da pogledamo sva vaša lepa dela. Nisam mnogo ni vredan, a... Bićete. Nadam se da će nešto raditi. Zahvaljujem i vam. Ja sam Nedeljko Bilkić i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, u narednim minutima o kanabisu, o konoplji. Miroslav Ivić, moj vaš gost. Dobro mi došli. Hvala da ste me pozvali. Prvo da kažemo da je sve ovo legalno, ali tako? Jeste. Imate dozvolu za rad, jeste. Da nemate, bili biste odavno u zatvoru. Apsolutno tako. Je li je to protivzakonito ako neko radi bez dozvole? Potrebni su odgovarajući dokumenti koji prate ovu vrstu proizvodnje. Ona se nabavlja direktno od vlade Srbije jer je biljka pod udarom zakona o kontrolisanim psihoaktivnim supstancama. A ovde se radi o proizvodnji koja je
pre svega za preventivne potrebe u svrhe lečenja i tako. Ovo je jedna korisna biljka koja omogućava čovjeku da bude zdraviji, a biljka se proizvodi tako što se uopšte ne tretira nikakvim hemikalijama. Za nju nije neophodna upotreba recimo standardnih poljoprivrednih hemikalija kao što su neophodne za druge poljoprivredne useve kao što je kukuruz ili pšenica. Ovdje dobro, ali u cvetu ima THC, je li da, tako? Da, ovo je vrsta kanabis sativa iz roda kanabis. To je jedan jako širok dijapazon obuhvata taj rod. Tu ima 4000 sorti konoplje. Mnogi od njih su zabranjene ipak našim zakonom. U Srbiji je dozvoljeno svega tri sorte konoplje. Ovdje konkretno ovo je sorta Fedora 17, francuska, dok uzgojena na našem terenu u podnožju vrtnje u Sokobanji. Ja sam iz Sokobanje. U Sokobanji gajimo 2 miliona biljaka vrste kanabis sativa i moram da posjedujem dozvolu odgovarajuću koja to potvrđuje da je ova biljka legalna i da se ne radi o marihuani, jer zabranjene su zapravo marihuane, ali to je druga biljna vrsta, to je kanabis indika, indijska konoplja. Ona je strogo zabranjena po srpskim zakonima. Međutim, i ona se u svetu koristi masovno za lečenje, pre svega od raka i protiv multiple skleroze, jer veliku korist čini obolelima, na primjer, i od multiple skleroze, iako tu ne postoji. Mnogo se prašine diglo oko. Da, strogi su propisi, strogi su zakoni. Ova biljka, kada je čovjek koristi, recimo, kao čaj, na primjer, skuva se čaj od cveta konoplje, onda se manje koriste regularni lekovi, recimo lekovi za srce ili lekovi za dijabetes. Jednostavno samo opadne potreba čovjeka za tim farmaceutskim proizvodima. A zašto je toliko polemike oko kanabisa? Zato što stručnjaci nešto ne odobravaju. Kanabis je biljka poznata ljudima već jedno 10.000 godina, se ona aktivno koristi u najrazličitim sferama ljudskog života. Međutim, nju je moguće gajiti svuda, na svakoj zemljištu i svako može da je gaji. E onda lekove koje se proizvode iz te sirovine nije moguće patentirati tako lako, kao što je moguće patentirati lekove, ove farmaceutske proizvode, kao što imamo sad u apoteci. Tako da industrija nije zainteresovana za ovu biljku, ta velika industrija i ti veliki kapitalistički sistemi su protiv ove biljke iz razloga što njihov profit u tom slučaju nije tako obiman kao što je recimo prodajom ovih definisanih lekova kao što su aspirin ili vakcina. Bilo ili koji drugi lek. Mada u nekim lekovima i ima. Oni stavljaju jedan deo. Da, recimo malo. U Nemačkoj je Bayer već godinama pokušava da izgura na tržište lekove ali to su na bazi THC-a, ali to je sintetički THC. Isto kao što je u aspirinu sintetički acetil salicil. Gospodine Iviću, mi sad ovdje udišemo, bit ćemo mnogo bolje raspoloženi, yes. Studio miriši na konoplju. Ovo je fenomenalna jedna biljka koja tako lepo miriše i toliko je prijatno biti u njenom prisustvu, recimo kod nas u Sokobanji na plantaži. To je fenomenalan osjećaj biti u blizini konoplje. Recimo jedan biciklista koji redovno prolazi glavnim putem između Sokobanje i Bovanskog jezera. Jedan put me je sreo i kaže kada prođem tuda, kaže, vazduh me podsjeća kao kaže da sam u Maroku. Jer je on to tamo mogao, jer oni tamo jako mnogo gaje konoplje. Međutim, konoplja se kod nas ovdje u Srbiji bojažljivo vraća, jer su propisi takvi da nekako osporavaju njeno širenje. Smetaju, kako da vam kažem, znači propis je tako da ne zabranjuje izrečito, ali je toliko komplikovano doći do dozvole da je, na primjer, da ljudi odustaju. Jeste vi imali problema da dođete do dozvole i kako uopšte uspevate? Mora da se ispuni čitav niz pravnih uslova, čitav niz koji su do te mere i apsurdni i tako, i onda ljudi dižu ruke. Inače, ova biljka je veoma poznata našem kraju. Ovdje se u mom kraju, u Sokobanji, u istočnoj Srbiji, se ona gajila vekovima, a ja sam odrastao uz tu biljku, pošto se ona gajila pored reke, sa potrebe izrade tkanine, za potrebe pravljenja melema.
U narodnoj medicini se ova biljka koristi za izradu jako kvalitetnih melema za teška kožna oboljenja, na primjer kao što je psorijaza. Ali treba i da se koristi neke za unutrašnju upotrebu treba uzimati isto konoplju, jer kad je naš imunitet jak, onda je i telo zaštićenije od neke. Šta ste mi se ovdje doneli? Ovo su semenke, tako da. Što možemo da jedemo? Jest, eto, za unutrašnju upotrebu? Jest, to je za neposrednu upotrebu. Ovo je seme koje samo što je to ubrano iz ovih ubranih cveta. Evo vidite, to ono samo ispada iz cveta. Dobro, to jedemo kao semenke. Jest, tako. Jede se bez ikakve termičke obrade. To je veoma interesantna hrana, jer ko jede seme konoplje, onda povećava se mišićna masa, recimo kod sportista, efikasnije nego da se koristi whey protein. Za bodybuildere tako. Dobro, imamo neke nuspojave? Ne, u semenu se ne sadrži THC, čak ni u tragovima. THC se sadrži ovdje u cvetu, ovdje je kanabis sativa, tako da ovdje THC ima veoma, veoma malo, čisto samo teoretski. THC je sadržan u velikom procentu kod indijskih konoplji i zato je ta indijska konoplja. Ovo nije indijska, ovo je domaća konoplja. Ovdje imamo i kapi ili tako i ulje, šta je ovo? Tu su kanabisove kapi za koje preporučujemo najviše da se koriste preventivno. Međutim, pošto je prevencija u našem narodu onako zapostavljena, nažalost, onda se ljudi veoma kasno sete da koriste proizvode od konoplje, obično čak i kad je prekasno i onda se nadaju da to može da doprinese lečenju i izlečenju od nekih jako teških bolesti kao što je rak ili šta je autizam. Utegli? Ovdje je cvet konoplje koji služi za osušen, koji služi za čaj. Da, jedan ovaj cveti se kako stavi u šolju. Kako pijemo? U vrelu vodu? Da, u vrelu vodu, samo se popari i toliko, pokrije se. Jedan od proizvoda svakako je i medovača. Medovača sa konopljom, kanabika, to je jedinstveno alkoholno piće koje proizvodimo ručno i interesantan ima odjek među korisnicima. Omiljeno je u beogradskim kafićima koji su tako na prestižnim lokacijama i evo već smo krenuli polako i da preko granice da ga plasiramo. Gde? U okruženje, recimo Hrvatska, Zagreb konkretno, i uskoro će biti od jeseni u Barceloni zvanično. Kako ste zadovoljni prodajom? Sasvim solidno. Ovo je ipak specifično. Mislim svih proizvoda, ne samo medovače. Da, zato što se radi o ovoj biljci, to je ipak specifična jedna grupa korisnika koja je dobro obaveštena o tome da je ovo regularna biljka, da to nije nešto što je zabranjeno, da je nešto opasno. Recimo čak ova biljka ne može da se zloupotrebi. Evo, na primjer, ovo jeste alkoholno piće, ali je opet namenjeno za umerenu upotrebu, ne za neko opijanje. Gde možemo da kupimo vaše proizvode, sem Sokobanje, u Beogradu? U Beogradu, u radnjama zdrave hrane, ali isporučujemo i online, na primjer. Mogu da podsjetim vašu Facebook stranicu? Da, Facebook stranica Ivić Bio Shop. Da poruče šta god. Znači, ovo je da. U kombinaciji sa medom, ili tako? Jest, kombinujete jest, i sve i da, sa medom? Da, zato što gajimo, zdravo i dobro. Jeste, gajimo i pčele, sem konoplje. Tamo je jako lepa priroda u Sokobanji. Jako čist vazduh. Gospodine Iviću, kada bi ja sad krenuo da se bavim uzgojom konoplje, šta biste mi preporučili? Da se dobro raspitate oko propisa, da ne biste imali problema sa lokalnom policijskom stanicom. Zato što oni će svakako znati da ovo nije marihuana. Verovat će vam i uradit će analizu. Kod mene dolaze 10 puta godišnje na plantažu i uzimaju uzorke. Iako nije. Oni stalno sumnjaju. To je definitivno. I može da bude i neprijatnih situacija. Meni su recimo prošle godine privodili 2 puta. Zbog regularne konoplje. Iako imam dozvolu. I onda oni veruju to sve. Ali oni postupaju po propisu. I njih dalje ne interesuje. Pa onda je jako malo ljudi koji izgajaju konoplju. Samo zbog tih. Ja sam jedini u centralnoj Srbiji koji gaji kanabis sativu. Legalnu krajnju. Eto, o tome se radi. Znači, zbog tih neprijatnosti ljudi ne žele da se upuštaju. Kad vas vide na sajmu ili negdje gde prodajete, ljudi se malo iznenade. Da, iznenađenje. Ko zna o čemu se radi. Ali i oduševljenje, zato što onda dođu i slikaju se sa tim biljkama ovako, recimo. Evo vidite kako je ovaj divan primjerak cvet. Ovo je ubrano pre 2 dana na plantaži u Sokobanji i onda se otkine jedan ovaj žbunić i jedan hedić i onda se skuva se čaj.
ili se tako neposredno, na primjer, odmah dobar je za osveživač, neverovatan miris. Fenomenal. U situaciji ste i smešno i da, apsurdno je. Da. Da, nažalost, totalno. Ova biljka je pod udarom zakona. Verujte, znači, stvarno je šteta da se ova biljka tretira kao droga, odnosno da potpada pod zakon o narkoticima, iako ne može čovjek da se udrogira njome, iako ne može da dođe u neko nepovoljno stanje i čak ne može da se postane zavistan od konoplje, za razliku od ozbiljnih narkotika kao što su, ne daj Bože, heroin ili tako nešto. Ovo je korisna biljka koju su naši stari vekovima gajili i ja se nadam da će što pre da se masovno ovo u Srbiji da se gaji ponovo. Za dobrobit uopšte čoveka i čovečanstva. Napredne zapadne države su legalizovale sve normalno. Kako da ne? Evo, u našem neposrednom okruženju su legalne čak marihuane. U Makedoniji, Srbija je zadnja u Evropi po pitanju i po ovom pitanju, da ne govorimo sada o drugim segmentima privrede i društva i standarda života i plata i svega toga. Ova biljka jeftino se proizvodi, ne zahteva nikakve ove naročite uslove za proizvodnju, otporna na sve živo, otporna na korov, na grad je otporna. Ona se uspravi, traktor je zgazi, ona se ponovo uspravi i raste. Neverovatna energija je u njoj. Mislim, hvala lepo što ste bili moj gost. Nadamo se nekim boljim vremenima. Hvala vam. I naravno da konoplja doprinese našem boljem zdravlju pre svega. I ja se nadam. Hvala lepo. U to ime, hvala. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Sve je rečeno što se mogu reći. Preostalo je još samo ponavljanje. Hvala što ste ovoga puta bili sa nama. Očekujemo vas i sljedećeg četvrtka u isto vreme na istom mestu. Sve propušteno u repriznim terminima i na našem YouTube kanalu i Facebooku. Laž obično ubija prijateljstvo, a istina ljubav. Gledamo se za 7 dana. Do tada svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.